Evo nas ponovo i u nastavku pričamo i dalje o knjigama, ali ovoga puta o knjigama iz Lagune. Sa nama je Nena Milojković iz knjižare. Dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro. Šta se čita u Laguni ovih dana? Ovih dana u Laguni se čitaju zaista sjajni romani, knjige kojima smo onako obradovali sve naše čitaoce, ovako u susret Beogradskom sajmu knjiga, najznačajnijoj kulturnoj manifestaciji na ovim prostorima, tako da svakoga dana izlazi zaista onako značajan broj vrlo interesantnih naslova. Od juče u prodaji, recimo, i knjiga koju ćemo evo, danas dijeliti na vašoj televiziji, obradovati nekog od vaših gledalaca, naših čitalaca. U pitanju je knjiga Ruže i trnje. Jedna od najvoljenijih kraljica naše istorije, kraljica Natalija, je možda u istoriji zapamćena i kao dobrotvor i kao vrlo onako samosvesna vladarka sa jedne strane, ali ona je bila i kulturna poslanica, dosta toga je radila na polju naše kulture, pisala aforizme i zapravo je prva u istoriji naše književnosti koja se oprobala u ovom žanru u vidu knjige. Ovo je knjiga koja objedinjuje i njene aforizme, ali i pisma i prepiske, uspomene koje su nastale u periodu od 1883. do 1938. Tako da je zapravo i svojevrstan dokument sa jedne strane o dakle, toj epohi u kojoj se dosta toga zapravo dešavalo, kako na polju kulture, tako i na polju naše državnosti. Dakle, jedan dokument kojim zapravo započinje na divna edicija u izdanju izdavačke kuće Laguna. To je edicija Savremenice koja će upravo da nam predstavi u jednom drugačijem svetlu zaboravljena dela žene koje su stvarale krajem 19. veka i ostavile značajan trag u našoj književnosti, a nezasluženo su zaboravljene i nalaze se u senci možda. Tako da ovom edicijom koju uređuju vrsni urednici naše izdavačke kuće zapravo trudit ćemo se da osvežimo i upotpunimo naše kulturno pamćenje. Da, evo baš u ovim danima kada imamo dosta istorijskih datuma, imamo i takvu jednu knjigu koja je onako vredna za jednu kućnu biblioteku. Svakako. Ili za poklon. Svakako. Dakle, prva knjiga koju predstavljamo ovoga jutra, kraljica Natalija, Ruža i trnje. Izvolite, javite se, 415 0703 je broj u studiju Zone Plus. Druga knjiga o kojoj govorimo... Druga knjiga je jedan divan roman za naše mališane, ali ne samo i njih, zapravo knjiga u kojoj može cijela porodica da uživa. U pitanju je reizdanje knjiga koja je 2008. godine, kada je objavljena, pobrala sve značajnije nagrade. Dakle, s jedne strane i dečiji žiri joj je dodelio Dositejevo pero. To je vredna nagrada koja zapravo svedoči da su mladi čitaoci ovu knjigu ocenili kao najbolju za tu godinu, kao i nagrada Zmajevih dečijih igara. Jedna divna, duhovita, uzbudljiva priča o odrastanju i sazrevanju jedne devojčice Julije, vrlo specifične junakinje, koja će nas onako vratiti i u naše detinjstvo, ali nam pokazati i zašto je deci potrebna pažnja, prijatelji, na koji način se oni snalaze u našem odraslom svetu. Inače je ova knjiga i adaptirana, dakle, u film koji je nastupio na silnim festivalima i pobrao opet veliki broj nagrada. Zaista knjiga i film u kojem se uživa i onako se potpuno isključiti iz naše stvarnosti, a opet nas i opominje jer su deca tu uvek oko nas i zaista traže i svoju pažnju, ali nas mogu naučiti mnogo čemu. Dobro, dakle, onako zanimljiva jedna pričica za čitanje pred spavanje ili preko dana ili na nekom raspustu. Tako je, ili tokom vikenda kada se nekako porodice okupljaju. Zaista knjiga koja je i duhovita, ima onako iz ugla jedne devojčice ispričana, ali sa vrlo interesantnim onako pogledom na život, tako da je nešto u čemu možemo svi zaista da uživamo. Dobro, evo meni javljaju da već imamo nekoga na vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako se zovete? Dragan Petković. Dragan. Da. Dragane, možete da birate, pošto ste prvi, želite li ovu knjigu Kraljice Natalije ili ovu dečiju, Princ od papira? Kraljicu Nataliju. Malo glasnije samo, slabo vas čujemo. Nataliju, kraljicu. Kraljica Natalija, jel' tako? Dobro, inače, volite li ovakvu tematiku? Šta vam je onako omiljeni žanr? Pa, beletristika. Beletristika? Da. Dobro. Ne znam da li ste bili do knjižare Laguna, ali pretpostavljam da ćete prošetati do tamo i videti šta sve može da se nađe upravo od beletristike. Da, da.
Hvala puno, Dragane. Knjigu kod nas podižete, pa možete negde oko 12 sati već da svratite. Hvala puno. Još je ostala knjiga Princ od papira, je li tako? Tako je. I za to čekamo nekog ko će je uzeti i čitati. Do tada Beogradski sajam knjiga, knjižara Laguna će biti tamo. Svakako i evo, uveliko traju pripreme za taj značajan događaj. Dešava se krajem oktobra, dakle do 26. oktobra i eto, pripremamo se najrazličitijim izdanjima koja se objavljuju ovih dana. Zaista tu ima za svakoga po nešto. Kao što smo videli i nešto iz naše kulturne istorije, nešto za decu. Ima sjajnih romana koji su izašli ovih dana za naše najmlađe, ali i poezije. Nešto što može onako da stvori jednu zdravu čitalačku naviku kod naših najmlađih čitalaca. A sa druge strane tu su i broj kako drame, trileri, priče, dakle nešto što, čemu se naši čitaoci raduju i uvek se trudimo da to zaista i bude raznovrsna ponuda, tako da svako može pronaći pravu knjigu za sebe. Šta se čita ovih dana najviše? Da li neki domaći autor, neki strani? Što se tiče domaćih autora, trenutno je najčitanija knjiga Jelene Bačić-Alimpić. Dakle, knjiga koju smo imali prilike da delimo prethodne nedelje u vašem jutarnjem programu. To je prvi deo trilogije kojim je eto, obradovala svoje čitaoce ovako početkom jeseni. Jedna interesantna saga o kojoj će se tek pričati. A sa druge strane, tu je i na prvom mestu po čitanosti u našim književnim klubovima Grej, dakle priča čuvenih 50 nijanse sive, ali iz, tako je, pre dve nedelje, dakle vi ste uvek u toku, koja nam priča eto, tu čuvenu ljubavnu priču sada iz ugla glavnog junaka. To su knjige koje su ovih dana onako najtraženije i najčitanije, ali tu su i domaći pisci poput Vladimira Kecmanovića koji također svojim novim romanom Osama ili Osamam, u zavisnosti od tumačenja, zaista zavređuje pažnju. Pomenula bih divne onako pričice za naše najmlađe, to je Zunzarina palata i Mravac mrav. Dakle, nešto što je obradovalo naše najmlađe ovih dana i svakako tu su aktuelni popusti. I dalje se menjaju stare kartice. Ima dakle, različitih novina u našem književnom klubu. Sada je sve što se nalazi u našoj knjižari za članove našeg kluba na popustu. Tako da, eto, oni koji nisu još uvek postali članovi Laguninog kluba čitalaca, kupovinom samo jedne knjige u Laguninom izdanju, mogu da nam se pridruže i da uživaju sve povlastice koje ta kartica donosi. Pa znate šta, ta kartica se vrlo isplati, pogotovo tamo kad je ono sajamsko vreme kod nas ovde, pa to ili oko noći knjige ili tako nešto tada, toliko povoljno može da se prođe. Tako je. A i specijalni popust naši članovi imaju za svoj rođendan. Tada mogu kupiti tri Lagunine knjige sa popustom od čak 40%, ali se trudimo da i tokom godine, kada nema nekih značajnijih događaja, da uvek obezbedimo neku akciju koja će im omogućiti da po što povoljnijim cenama kupe knjigu kako za poklon, tako i za sebe, za uživanjem u slobodnim trenucima. Dobro. 415 0703, nešto smo se uspavali i delimo knjigu Princ od papira, vrlo zanimljivu dečiju priču. Izvolite, javite se i možete da obradujete svog mališana ili možda za poklon ili je nešto onako zanimljivo. Knjiga je uvek dobar poklon i uvek dobra relaksacija. Evo, imamo nekoga. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite, kako se zovete? Ja bih princa malo da se razveselim. Aha. Kažu mi da je to u vezi humora tako malo. Pa dečja knjiga o jednoj devojčici koja ima zanimljiv pogled na svet, je li tako ne? Da, pa ja bih da poklonim unukici. Aha. Jeste da je mala dve godine, ali pročitat će prvo baka, a posle ću pokloniti unuki. Aha, da. I onda posle može i baka da čita unuki kada unuka već bude mogla da razume i da prati. Dobro. Lepo od vas. Hvala i vama što ste zvali. Dakle, knjiga Princ od papira koju nam poklanja
knjižara Laguna. Hvala još jednom. Neno, Voždovo 4, imali gužvi, sad je ovo jesenje vreme idealno nekako za čitanje. Uveče čaj i knjiga. Upravo tako. Kod nas uvek ima gužvi, uvek se razgovara o knjigama, uvek se preporučuju kvalitetni naslovi, razmenjujemo čitalačka iskustva i svakako svi vaši gledalci su dobrodošli kod nas. Voždova 4, preko puta ambasadora, lako nas je pronaći. Dobro, hvala puno još jednom na viđanju i pratit ćemo tamo sve oko sajma. Posle nas čeka i naš, jel tako, u Nišu. Biće odmah posle Beogradskog. Krajem novembra je kod nas. Dobro, nije baš odmah, ali tu negde, pa ćemo i o tom pričati u narednih dana. Hvala još jednom, bila sa nama Nena Milojković iz knjižare Laguna. Sada idemo malo slikom do Prokuplja. Za samo nekoliko dana u Prokuplju su planule 2/3 doze vakcina protiv sezonskog gripa. Ipak nadležni u Domu zdravlja kažu da će biti dovoljno vakcina za sve koji žele da se zaštite. Preporuka lekara je da se vakcina primi što pre kako bi se organizam na vreme pripremio.